Что превыше грлим. Это можно иди. Пожалуйста. Može, kad god hoćete. Aha, prije. Čekaj da se namestim. Aj kao,
Može, 3, 2, 1, 6, 8. Možete i vi učestvovati u našem snimku. Ne u našem snimku. Ne možete. Ne možete. Možete i vi učestvovati u našoj akciji. Snimite jedan zagrljaj, objavite na Instagramu ili Facebooku i stavite hashtag dan zagrljaja. A mi ćemo naše omiljene objave okačiti na našim Instagram profilima i ostalim društvenim mrežama. Snimali smo u Kukićinu. Profil Kukićine ćemo ostaviti dole u opisu. Hvala Tijani na lepom druženju i na grejenju. Njen profil možda nađete tu. A njen Instagram i Facebook profile možda nađete isto dole u opisu. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u sljedećoj akciji. Idem do Bojana. Dobro. Evo, ne možemo.